Dobro veče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Izoštreno. Naučno-tehnološki park je jedna onako velika novina u našem gradu. Niš je početkom juna dobio jednu divnu zgradu, velelepnu zgradu, zgradu koja onako služi na ponos svima nama koji živimo u ovom gradu i volimo ovaj grad, ali zgrada kao zgrada je mnogo bitnija zbog sadržaja u njoj. Početkom septembra su u tu istu zgradu počele da se useljavaju prve kompanije. Sada u ovom trenutku je negde popunjenost oko 50%, dakle 50% firmi se uselilo. Očekuje se da će u neko dogledno vreme biti potpuno popunjeni kapaciteti, ali šta zapravo znači naučno-tehnološki park? Kakve su to firme koje se tu useljavaju, šta se tu radi i zbog čega je upravo ova priča jako važna, ne samo za grad Niš, već uopšte za čitav ovaj naš region i za čitavu zemlju. Govorimo večeras sa našim gostima i veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim gospodina Milana Ranđelovića, direktora Naučno-tehnološkog parka. Dobroveče. Dobrodošli. Profesora doktora Dejana Ćirića, generalnog tehničkog direktora, ako sam ja to dobro rekla, start-up kompanije Insono. Dobroveče i vam, dobrodošli. I Veljka Radovanovića, direktora tehnološko-razvojne kompanije Logik poslovna rešenja, deo Niš. Dobroveče i vama, dobrodošli. Pa evo da krenemo, gospodine Ranđelović, od same ideje stvaranja naučno-tehnološkog parka. Ja rekoh, to jeste jedna velelepna zgrada, ali je mnogo značajnija po sadržaju nego po formi i strukturi. U pravu ste, većina građana Niša trenutno, i to je sa opravdanjem, prosto vidi naučno-tehnološki park kao jedan lep objekat koji je dao nešto novo gradu i ulepšao onaj deo grada. Međutim, naučno-tehnološki park je svakako nešto drugo i mnogo više od zgrade. I na nama, i nama koji radimo u parku, a i kompanijama koje su u parku, je da prosto kreiramo neku novu vrednost. Na koji način ćemo mi to uraditi? Tako što ćemo pružati podršku kompanijama, članicama naučno-tehnološkog parka i start-up kompanijama i tehnološko-razvojnim kompanijama, tako što ćemo pokušati da identifikujemo istraživače na našem univerzitetu koji mogu da komercijalizuju neke svoje istraživanje ili koji mogu u saradnji sa kompanijama koje posluju u Nišu i regionu da razvijaju neke nove proizvode ili unaprede neke postojeće proizvode i da mi kao naučno-tehnološki park prosto pokušamo da sistemski u narednom periodu zajedno sa različitim institucijama u gradu i regionu radimo na unapređenju takozvanog inovacionog ekosistema, odnosno na intenzivnijoj, sadržajnijoj saradnji između svih tih aktera koje bi trebalo da dovede do bolje komunikacije, ako mogu tako da kažem, između privrede i univerziteta koji sada predstavlja najintenzivniju, najznačajniju istraživačko-razvojnu bazu i bazu znanja u regionu. Sve ove veze postoje i danas, postojale bi i bez naučno-tehnološkog parka, ali prosto praksa u svetu, a boga mi i u zemlji, sa Naučno-tehnološkim parkom Beograd je pokazala da postojanje jedne takve institucije koja pruža i organizacionu, ali i fizičku infrastrukturu za unapređenje te saradnje daje bolje rezultate. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu uspeti da pozicioniramo Naučno-tehnološki park u institucionalnom smislu negde između inovativne privrede i univerziteta i da i jedni i drugi, ali svakako i grad i šira zajednica imaju koristi od postojanja Naučno-tehnološkog parka. E sad, što to zapravo praktično znači? Profesore, u samoj ideji osnivanja Naučno-tehnološkog parka je osnova bila povezivanje akademske zajednice, odnosno univerziteta u Nišu, sa poslodavcima, sa velikim kompanijama, negde primenjeno znanje, znanje primenjeno u praksi. S obzirom da se vi bavite profesorom, negde ste prepoznali ili kako ste prepoznali čitavu ovu priču oko start-up kompanije i šta zapravo znači samo postojanje, šta je zapravo start-up kompanija? Da, ovo nije baš tako lako pitanje generalno. Deluje kao da je to novina za javnost u Srbiji,
iako to nije novina globalno gledano, dakle u svetu, startup kompanije na neki način čak i nose razvoj, pre svega ovog inovativnog dela, razvojnog dela privrede. Organizacija kompanije i poslovanja, na kako smo navikli od pre nekoliko desetina godina, praktično možemo da kažemo da je već značajno i za nas. Tržište postaje dinamično, traži jednu adaptivnost, traži jednu posebnu motivaciju i to su otprilike neke kategorije koje mogu da se prepoznaju u startup kompanijama. Aha. Naše lično iskustvo i moje, dakle, startup Insono je spoj na neki način mladosti i iskustva. Moj deo je ovaj iskustveni, nije ovaj vladalački. Takođe, kompanija koja je relativno skoro osnovana, ali sa velikim ambicijama. Pa tu može da vam kaže otprilike koncept start-upa u kojim opsezima bi mogao da se kreće. Mi smo krenuli praktično 2018. godine, smo zvanično osnovani i imali smo jedno iskustvo boravka u start-up centru Elektronskog fakulteta u Nišu. To iskustvo je jako, jako pozitivno. Jedno okruženje koje je jako motivišuće, zato što ima puno mladih ljudi koji su ambiciozni i koji imaju puno potencijala da te potencijale praktično iskažu i u kreiranju proizvoda na načinu nekoj tržišnoj utakmici. Naučno-tehnološki park je nešto što dolazi kao nadgradnja ovoga i mi sa ponosom kažemo da smo sad trenutno jedni od prvih stanara, znači naša lokacija je Naučno-tehnološki park. Dakle, to je jedna sredina koja praktično traži da svaka kompanija napreduje iz dana u dan. Ne da stane tu gde jeste, koliko god ona uspešna bila, čak i one uspešne kompanije koje su tehnološko razvojne, takođe u takvom jednom okruženju imaju dodatni motiv da svakog dana napreduju. Gospodine Radovanoviću, razlika između start-up kompanije i tehnološko razvojne kompanije, kakva je vaša, je u čemu? Pa svi smo mi nekada bili neki start-up, mi smo svi krenuli, to se popularno kaže, iz garaže, znači krenuli smo iz nekih uslova koji su, da kažem, drugačiji, je li tako? Znači ovo sad omogućava nekim mladim ljudima koji žele da pokrenu neki svoj biznis u, da kažem, domenu informacijono-komunikacijonih tehnologija, da te neke, da kažem, početne korake ostvare lakše. I to je, da kažem, sa jedne strane. S druge strane, ta međusobna povezanost i mogu da kažem, bar koliko ja poznajem, da kažem, vlasnike i ljude koji vode tehnološke razvojne kompanije koje će biti članice Naučno-tehnološkog parka u Nišu, verujem da smo svi mi raspoloženi da tim malim kompanijama pomognemo i da ih nekim svojim savetima ili nekim drugim vidovima pomoći lansiramo, je li tako, u životu. Zapravo, da pojednostavimo stvari, to je neka logistička podrška zapravo kompanijama koje će se razvijati nadalje i način na koji se trasira njihovo razvijanje i napredovanje. Pa to je svaka neka vrsta pomoći. Prvo da kažem da ja sam uvek rad, mislim, to inače mi je, da kažem, praksa, da uvek volim da angažujem niške firme kao svoje dobavljače, znači ako mi imamo neke potrebe kao firma koja je porasla, je li tako, da angažujem niške firme, znači sad dalje to, ne znam, kupovina potrošnog materijala, radit će to uraditi, da kažemo, nekog lokalnog dobavljača. Isto tako, da kažem, te neke partnerske odnose bi radije razvijali sa tim, bilo start-up kompanijama, bilo sa drugim kompanijama. I ono što je, da kažem, poenta tog okupljanja jeste, da kažem, i da nešto zajedno radimo, tako, i da razmenjujemo međusobna iskustva i da kažem, eventualno razvijamo i neke nove proizvode za koje nismo bili svesni. Gospodine Ranđeloviću, nekako smo navikli i u Srbiji, a i mi ovde u Nišu, da se decenijama vezujemo za velike gigante koje smo imali. Tako, Niš obeležio period razvoja elektronske industrije koja je zapošljavala u samom gradu nekih 20.000 ljudi sa pripadajućim ekspoziturama, negde čini mi se preko 35.000. Imali smo mašinsku industriju, imali smo duvansku industriju, dakle, ogromne gigante koje su zapošljavali ogroman broj ljudi i nekako je to bio plastično vidljivo. Znalo se koji su proizvodi i znalo se šta ta fabrika napravi, gotov proizvod se video i nekako smo mi ovde navikli da kada govorimo o kompanijama, kada govorimo o
fabrikama, ali u ovom slučaju to i jesu bile kompanije, znamo šta je finalni proizvod. I ljudima je to blisko i prihvatljivo. Kada su nove tehnologije u pitanju, kada je ovakav vid poslovanja u pitanju, šta je gotov proizvod? Gotov proizvod može da bude i proizvod i neko softversko rešenje koje je, recimo, apstraktnije. I Veljko je sad pomenuo da NTP treba da stvara podsticajno okruženje za razvoj informaciono-komunikacijnih tehnologija, svakako da, ali ne samo za razvoj informaciono-komunikacijnih tehnologija, nego čitave privrede koja praktično je inovativna, zasnovana na znanju, na neki način treba da se veže da ide i da sarađuje sa naučno-tehnološkim parkom. U tom smislu, odgovor na vaše pitanje je, mi trenutno imamo 29 članova firmi, 17 je trenutno useljeno u parku, naredne nedelje očekujemo da se većina ostalih useli i fizički počne da radi iz parka. Oni proizvode različite stvari. Većina njih jeste iz informaciono-komunikacijonih tehnologija, ali imamo i neke koji rade proizvode koji su, da kažemo, opipljivi. Tako da se, na primjer, ne znam, da ne ispadne kao reklama, ali ilustrativno, na ulazu u naučno-tehnološki park nalazi se proizvod firme članice naučno-tehnološkog parka Hola System, koja je proizvela i razvila uređaj koji služi za meranje temperature i dezinfekciju ruku, recimo. Kompanije koje su u start-up kompanije razvijaju, daj da ne pričam ja sad o Insonu, ali neke opet hardverske, opipljive, da kažem, sisteme koji imaju primene u različitim, opet nekim drugim većim sistemima. Imamo nekoliko firmi koje se bave razvojem video igara. Jedna od njih, recimo, ima 15 miliona korisnika trenutno. Ono što je dobro je da većina firmi koje su članovi naučno-tehnološkog parka, odnosno nijedna nije orijentisana isključivo na domaće tržište, a većina njih posmatra čitav svet, znači globalno tržište kao svoju ciljnu grupu. Dakle, koristeći domaće resurse, plasira se nešto i na inostrano tržište, recimo. Može tako da se... Tako je. Što razumem u stvari iz vašeg pitanja, šta je suština? Suština je da je naša privreda u Nišu i regionu nekada imala jednu strukturu i da smo imali manji broj velikih kompanija koje su bile poznate svim građanima, da kažem, Niša. Danas je struktura privrede u svetu, u razvijenom svetu, takva da imamo veliki broj malih kompanija od kojih neke postanu i velike. Nažalost, mali broj njih postane jako veliki, ali je upravo ideja i uloga naučno-tehnološkog parka da prepozna te neke male koje mogu da postanu velike i da pruži tu vrstu podrške koja će olakšati profesoru, na primjer, i njegovim kolegama koji su u tehničkom smislu, da kažem, vrhunski stručnjaci, da svoje vreme i energiju i resurse posvete pre svega toj vrsti razvoja, a da naučno-tehnološki park direktno svojim resursima i angažmanom nekih ljudi koji su dokazani u oblasti razvoja biznisa, poslovnih modela, zaštite intelektualne svojine, marketinga i tako dalje, različitih potreba u pogledu razvoja biznisa koje imaju pre svega start-up kompanije, da naučno-tehnološki park, uslovno rečeno, rastereti firme, članove, da se time prevashodno bave. Sa druge strane, kod tehnološko-razvojnih firmi, iako one jesu u organizacionom smislu, u smislu stepena razvoja njihovih proizvoda, tržišta, mnogo razvijenije od start-upova, sve one koje su u parku takođe imaju velikog potencijala da dramatično porastu. Znači da opet postanu, oni nisu formalno start-up kompanije, ali suštinski to stepen njihovog razvoja je takav da uz neku možda investiciju strateškog partnera ili saradnju sa univerzitetom i tako dalje, opet mogu da, ili ne saradnju sa nekim od globalnih igrača, postanu, da kažem, globalno konkurentni i poznati. I sad, naučno-tehnološki park, što se tiče podrške kompanijama, sa jedne strane, treba da pruži tu vrstu, prvo, infrastrukturu koja nam je svima poznata, prijatno i kvalitetno okruženje za rad, sa druge strane,
stručnu podršku koja će i jednima i drugima, jednoj drugoj grupi kompanija olakšati poslovanje, ali može pružiti i poboljšani pristup financijama, može pružiti i neko eksterno umrežavanje kontakte. Mi smo recimo samo zadnjih, ne znam, desetak dana imali posetu jednog ambasadora naučno-istraživačkog centra naftne industrije Srbije kao velike kompanije koja možda može u nekom od firmi da pronađe nekog, neko partnerstvo. Imali veliki događaj regionalnog karaktera vezan za razvoj ekosistema i recimo prezentaciju Fonda za inovacionu delatnost koji pruža finansijsku podršku upravo ovim kompanijama, ovakvim kompanijama i tim projektima. Sve to što je naučno-tehnološki park uradio na neki način treba da omogući firmama, članicama parka da se lakše i brže razvijaju. Tako da u perspektivi kroz sve te aktivnosti doprinesemo da se o Nišu i našem regionu ne priča kao o gradu u kome je nekada bila elektronska industrija, nego o gradu u kome je stvoren frame sada, za koji se čulo, odnosno Nutanix, ili Insono, ili Logic, ili Sozap, ili Webelinks, ili bilo ko od firmi koje je trenutno član naučno-tehnološkog parka. Profesore, prosto je to upravo ova priča koju je pokrenuo gospodin Anđelović, ta priča nekog hvatanja koraka sa svetom, sa novom tržišnom ekonomijom, sa novim proizvodima na svetskom tržištu. Negde bi trebalo da Niš prebaci sa priče o nekadašnjem gradu elektronike na priču o gradu inovacionih tehnologija, informacionih tehnologija. Akademska zajednica i uopšte univerzitet, naravno naš, je veoma važna stavka u celoj priči i ovde bi trebalo da, ako sam ja to dobro shvatila, ono malo prepomenuto primenljivo znanje da se vidi u praksi. Decenijama smo imali problem od raspada velikih fabrika, velikih kompanija, imali smo problem školovanja kadrova koji negde u takvom sistemu u državi nisu mogli da nađu svoje zaposlenje, nisu mogli adekvatno da uposle svoje znanje. Sada ova priča povezivanje univerziteta, naučno-tehnološkog parka, inostranih partnera, uz korišćenje domaćih resursa je nešto što zaista treba da bude zamajac u nekoj razvojnom potencijalu našeg grada. Da, otvorili ste jedno jako zanimljivo pitanje i na neki način je to iskustvo i drugih država. Po nekom mom saznanju, države su razvijele neke delove regije koje su imale slabije razvijen privredu, čak su formirale nove univerzitetske centre u takvim regijama. Primjer su skandinavske države, recimo Finska koja je negde na severu Evropi, u nekom svom severnom delu, jedan mali gradić postavila na noge upravo formiranjem prvo jakog univerziteta, zatim istraživačkog centra. Mi možemo da posmatramo naučno-tehnološki park kao nešto što jeste istraživački centar u tom kontekstu. Iza toga su praktično došle velike kompanije koje su osnovale svoje istraživačke centre, razvojni deo. I to je neki recept koji uspeva već nekoliko decenija. Nikako nisam hteo da pravim paralelu da je Niš neka regija koja nije toliko razvijena, ali bih ja lično voleo, a to jeste verovatna intencija, da budem na mnogo višem nivou nego što je sada. Definitivno je spoj akademije, dakle univerziteta, privrede, start-up kompanija koja postoji, razvojno-tehnološke kompanija, na neki način dobitna kombinacija. Univerzitet kao takav definitivno ima svoj dobar rang globalno gledano. Ja imam iskustvo, pošto sam i profesor na elektronskom fakultetu u Nišu. Veliki broj studenata je i angažovan u svim ovim kompanijama koje danas praktično su možda i onaj vodeći deo srpske privrede kad pričamo o IT sektoru, softverskom inženjerstvu ili kako god. Tako da to definitivno ima jak potencijal. Formiranje naučno-tehnološkog parka u tom kontekstu stavljanja na noge treba samo da bude još jedan dodatni motiv, znači još jedna vetar u leđa praktično tom inovativnom razvojnom delu privrede grada.
Gospodine Radovanoviću, bez obzira što sad nekako naučno-tehnološki park vezujemo za ovo vreme, za ove nove tehnologije, ideja o naučno-tehnološkom parku nije nova. Dakle, postojala je i krajem nekih 90-ih godina kada smo imali i ove gigante o kojima sada govorimo, ali prosto potreba za tim da sve to bude negde pojačano, podržano upravo jednom takvom institucijom kao što je naučno-tehnološki park je postojala i tada, kao ideja doduše. Tako je. Pa eto, ja sam 90-ih studirao na našem elektronskom fakultetu i kao student sam još, da kažem, prisustvovao na nekim predavanjima gde se pričalo o tome da će se izgraditi naučno-tehnološki park, doduše tada na gradskom polju. To je, da kažem, bila neka ideja i ta ideja je, da kažem, kasnije afirmisana. Sad, da kažem, na sličnoj lokaciji imamo naučno-tehnološki park. Verovatno da smo tada uspeli da se nisu te stvari druge dešavale, da kažem, u zemlji, bili bi pioniri u tome. Tako. Sad je to, da kažem, već neki koncept koji je uspešan i koji je primenljiv i u tom smislu sa neke druge strane verovatno će nam biti lakše da ta neka, da kažem, iskustva drugih, ne znam, iz Slovenije i drugih, da kažem, nekih centara gde su već uspešne priče oko naučno-tehnološkog parka, da ih usvojimo i primenimo kod nas. Ono što jeste, pošto smo mi, da kažem, i članica naučno-tehnološkog parka u Beogradu, ja recimo kao prednost vidim to što je naučno-tehnološki park u Nišu nastao nešto kasnije, baš iz tog razloga što će neka iskustva pozitivna moći odmah da se primene, odnosno neke recimo možda greške ili da kažem neki prazan hod će moći da se mimoiđe na osnovu tog, da kažem, dobrog iskustva. To je, da kažem, s jedne strane, s druge strane, naučno-tehnološki park u Nišu se oslanja na tehničke fakultete i fizički. I sad ako smo po onoj narodnoj blizu očiju blizu srca, ali tako, čini mi se da će ta saradnja, da kažem, se pospešiti ona koja postoji ili će se, da kažem, inicirati samim tim što smo, da kažem, nekako okupljeni svi na jednom mestu i što nam je lako da međusobno, da kažem, pristupimo jednim drugim i da razmenjujemo znanje. A kada, može li da se napravi paralela sada, mislim, mi prosto samo smo takav narod, volimo se poredimo uvek, gde smo mi, gde je Beograd? Pa u tom smislu, da kažem, nema razlike, znači, ajde da kažem, ako sad pođemo od onih banalnih stvari u smislu samog objekta, to je maltene identično, naš je malo noviji u smislu, sad je skorije gradnji, da, lepši je. Ovo, ali sa druge strane, kažem, verujem da ta, Milan verovatno zna, znači ta popunjenost naučno-tehnološkog parka u Nišu praktično na startu rada ili ne znam, projektovano u prvoj godini je mnogo više nego što je to bilo u Beogradu. U Beogradu to je bilo, da kažem, jednostavno konceptualno novina na tržištu da i sama privreda nije razumela zapravo šta da kažem, takva institucija može da omogući, da kažem, članicama parka, tako. Znači, ljudi jednostavno nisu znali za taj koncept i iz nekog verovatno nepoverenja ili straha su bili, da kažem, blago rezervisani prema tome. Sada je situacija u Beogradu takva da bukvalno nema slobodnog mesta. Znači, da bi neko se novi useli u park i postao članica, mora neka stara članica da se iseli, da kažem, da se ono preraste park i da kaže da gradi neki svoj prostor ili već da se iseli na neko drugo mesto. Ja verujem da, znači, ja sam eto i kao student sam slušao 90-ih, znači ja sam ubeđen da je naučno-tehnološki park razvojna šansa Niša kakvu nismo imali od tih giganata. I da ta snaga malih firmi, vi imate i puno firmi, da kažem, koje će egzistirati IT firmi ili IKT firmi van parka, ali one su na neki način, svi smo mi deo te zajednice, svi smo na neki način usresređeni jedan drugi. Ja sad ne znam tačno brojke te ekonomske, ali ne bih se iznenadio da za par godina mi svi kreiramo neku vrednost koja će biti veća od onoga što je nekada radila elektronska industrija. To što nije, da kažem, nemoguće. Nije nemoguće. Da. Dobro, napravit ćemo kratku pauzu, slede reklame, vraćamo se vrlo brzo u studiju. Pratite emisiju Izaštreno. Večeras govorimo o naučno-tehnološkom parku u Nišu. Sa nama gospodin Milan Ranđelović, direktor naučno-tehnološkog parka, profesor dr. Dejan Ćirić, tehnički direktor start-up kompanije Insono i gospodin Veljko Radovanović, direktor tehnološko-razvojne kompanije Logik poslovna rešenja d.o. Niš. Gospodine Ranđeloviću, evo malo pre smo čuli da nije nemoguće, ali ajde da ne trčimo, što bi se narodski reklo,
predrudu ili da ne prejudiciramo stvari, pričamo o tome da će ovakav vid poslovanja možda u jednom trenutku i prerasti one nekadašnje industrijske gigante. Vrlo je važno da ljudi shvate vrednost start-up kompanija, odnosno značaj start-up kompanija, iz prostog razloga što smo nakon dugog niza godina nikakve industrijske aktivnosti u Nišu ili nikakvih ili vrlo malih pomaka u smislu raspadaju nam se veliki giganti, imamo prazan hod i uslovi su bili takvi, nemamo firmi u Nišu koje rade, koje će zaposliti neki veći broj ljudi, pa nema investicija, pa nema investitora, pa su krenule prve investicije, krenule su prve firme, pa onda ljudi su počeli da govore, pa dobro, Niš koriste strani investitori samo kao jeftinu radnu snagu. Negde je ovo pokazatelj da nećemo biti samo grad koji će imati jeftinu radnu snagu za neke tamo strane firme, već da svoju pamet, svoje resurse možemo da stavimo u službu svog grada i kompanija koje će rasti na ovom prostoru, a prevazići ove prostore. Da. Da, dobro. S tim što nakon tog da, ja moram da kažem da je, ako gledamo taj neki relativno istorijski kontekst u poslednjih 20 godina, ja to vidim na način da je sticajem okolnosti 90-ih bivša struktura privrede propala ili nije uspela da isprati dešavanja koje su globalno, da kažem, bili trendovi. Da je Niš kao sredina možda s početka 2000-ih malo kaskao za ostatkom Srbije, ali moram da kažem neke stvari kojih mi u gradu nismo dovoljno i meri svesni, a na što treba da budemo ponosni. Znači, od 2010. do 2020. Broj zaposlenih, recimo u Nišu, je porastao sa 60 otprilike na otprilike 80.000 ljudi. Broj privrednih društava je porastao, recimo, 2015. do 2019. za negde 15%. Broj preduzetnika za 25-30%. To su sve stvari koje su jako dobri, da kažem, neki ekonomski pokazatelji i usudio bih se da kažem da je problem nezaposlenosti u Nišu skoro rešen ili da ide u dobrom smeru da bude rešen. Zašto to kažem? Zato što je, ako se sad posmatra taj period od 2010. do 2020. prvo su nam došle kompanije koje su radno intenzivne i koje su zapošljavale veliki broj ljudi na, recimo, nekim manje plaćenim radnim mestima. I time se uticalo značajno na rešavanje socijalnog i ekonomskog problema nezaposlenosti. Već sa dolaskom kompanije, recimo, Johnson Electric, Zumtobel i IMI i struktura kompanija stranih koje su zainteresovane, a i neki drugi za koje se manje čulo, Mikkelsen, Qualys, Spintek i tako dalje, u kojima se nije u dovoljnoj meri, da kažem, u javnosti široj pričalo, su u tehnološkom smislu mnogo naprednije i zahtevnije. I jedna od uloga naučno-tehnološkog parka, a za sve to vreme, izvinjavam se, je vrlo bitna stvar, su se neke druge firme nekako sa mnogo manje pažnje razvijale. I mi danas imamo situaciju da imamo negde oko 200 firmi u Nišu i najbližem okruženju, koje su jako dobre, koje se bave nekim visokim tehnologijama, najveći broj njih informacijom tehnologijama, ali ne samo informacijom tehnologijama, koje su izašle praktično da li sa fakulteta ili ne iz nekog srednjeg menadžmenta tih nekih bivših kompanija koje nisu u dovoljnoj meri vidljive. I kada građani Niša danas kaže šta mi tu imamo, elektronske više nema, imamo, ne znam, Zumtobel, Johnson i Juru, i imamo i Benetton, dobro, šta imamo dalje? Ne znamo šta imamo dalje. Uloga naučno-tehnološkog parka, jedna od uloga, jeste da poveća vidljivost tih 200 firmi koje posluju u Nišu, ne samo prema građanima Niša, nego i prema široj javnosti u Srbiji i u okruženju. Zašto? Zato što će time što se pokaže da postoji trenutno u Nišu, recimo samo u naučno-tehnološkom parku, 29 firmi koje zapošljavaju 450 ljudi, koje će u naredne dve godine da porastu na preko 900, oko 950,
to će biti signal mladima, najboljim đacima, da vide da u Nišu ima perspektive, ne samo u ovim kompanijama za koje znaju, nego i tim nekim niškim firmama. Primjeri Insona i drugih start-up kompanija neće ih motivisati samo da uče da bi se zaposlili kod nekoga, nego kod onih koji imaju afiniteta, ideje i kapacitete, da možda probaju i da pokažu da je moguće da, ovo što rekao malo pre Veljko, iz garaže, ne iz garaže, nego iz start-up centra ili naučno-tehnološkog parka, probaju da naprave nešto što će biti frame Nikole Božinovića, na primjer. Također, kad pričamo o velikim kompanijama, uloga naučno-tehnološkog parka je da, da pomogne i podrži sve te strane investitore koji su došli ne samo u Niš, nego u čitav region, da se unutar svojih korporacija izbore za dolazak razvojnih odeljenja tih kompanija. Pa onda imamo, recimo, pozitivan primjer za sada, jedan, a siguran sam da će ih u perspektivi biti još, Cum Tobela, koji je, zahvaljujući naučno-tehnološkom parku, uspeo da unutar korporacije se izbori da se razvojno odeljenje za razvoj Internet of Things rešenja, šta god to, da kažem, značilo, je nekog softvera koji pomaže pametno upravljanje rasvetom, koji inače Cum Tobel proizvodi, ne desi negde u Austriji, Nemačkoj ili Americi, nego da se desi upravo u Nišu, upravo u naučno-tehnološkom parku. Tako da, prosto u narednom periodu uloga parka jeste primarno vezana za pružanje podrške firmama koje su članovi, ali je uloga i okupljanje i povećanje vidljivosti svih tih firmi i čitave zajednice u Nišu koja je, koja postoji, okupljanje univerziteta i motivisanje najboljih đaka da u što većoj meri upisuju one fakultete za koje postoji, koji proizvode znanja za kojima postoji potreba. Da, upravo samo da se vežem na ovu temu, ovo što ste rekli, nedavno je održana panel diskusija na temu Naučno-tehnološki park Niš kao alat regionalnog razvoja. Pa iz te perspektive možemo gledati Naučno-tehnološki park. Dakle, taj zamajac, inicijalna kapisla, kako god, alat regionalnog razvoja, ne samo razvoja Niša, već razvoja čitavog ovog dela Srbije. Apsolutno, postoje firme koje su i ljudi koji imaju ideje i start-upovi koji se razvijaju u Zaječaru, Leskovcu, Vranju, Kruševcu, koje imaju ili nemaju neku infrastrukturu za podršku za njihov razvoj. Uloga naučno-tehnološkog parka je da kroz partnerstva sa tim institucijama, sa poslovnim inkubatorima, start-up centrima, regionalnim razvojnim agencijama, regionalnim privrednim komorama, pruži tu vrstu podrške u smislu znanja, u smislu pristupa finansiranjima, u smislu učešća u našim događajima i aktivnostima, iako one fizički nisu i ne moraju biti u Nišu. Fizički deo, da, naučno. U smislu disperzije nekog akumuliranog znanja i kapaciteta do koga ćemo, nadam se, doći u region. Sa druge strane, informacije i potrebe iz regiona će opet preko te neke mreže koje ćemo formirati sa partnerima moći da se prikupljaju u NTP i NTP će moći prema i nacionalnim, a i međunarodnim partnerima da istupa kao institucija koja u ovom kontekstu, kome smo prethodno pričali, ne zastupa interese i prezentuje samo grad Niš, nego čitav region južne i istočne Srbije, i da i tim kompanijama opet pomogne na vidljivosti, na povezivanju sa univerzitetom koje sticam okolnosti dominantno u Nišu i da se na taj način, da kažem, ispuni uloga NTP-a kao alata regionalnog razvoja. Ja sam sad ovde pričao puno, da kažem, nekih atraktivnih stvari i ne želim da kreiramo neku lažnu nadu ili prevelika očekivanja. Prosto želimo da građanima pokažemo šta su to sve segmenti rada koji, pored one tamo zgrade koja je lepa, jesu i moja obaveza i obaveza mojih saradnika, a u svemu tome mi smo samo vrh ledenog brega. Znači, mi smo samo neko ko će se u najvećoj meri videti, a mi to možemo da uradimo jedino uz podršku i u saradnju sa njima, mislim na start-up i tehnološke razvojne kompanije kao članove, jer oni su u stvari naučno-tehnološki park, a ne mi. A ne zgrada i ne... Jer ukoliko oni jesu dobri, ukoliko se za njih čuje,
i prikupe investicije, NTP će biti uspešan. Ove drugi segmenti koji su vezani za razvoj ekosistema jesu primarno zadatak naučno-tehnološkog parka, ali u tom smislu mi treba da radimo sa univerzitetom, mi treba da radimo sa gradom, sa drugim lokalnim samoupravama, drugim partnerima, ali opet i sa kompanijama koje su članovi parka. Profesore, kada govorimo o obrazovanim ljudima koji dugi niz godina zbog okolnosti u kojima se čitava zemlja našla nisu mogli da nađu opet posao za svoje znanje, adekvatan posao za znanje koji su stekli, to se pretpostavljam odrazilo, odnosno i znam da se odražavalo i na broj studenata koji su upisivali fakultete u tom periodu o kom govorimo, nakon onog perioda kada su svi studirali elektroniku jer su znali da će imati posao u elektronskoj industriji. Da li se sada sa čitavom ovom pričom povećalo interesovanje studenata iz prostog razloga što opet to nije ono naučimo pa sad da vidimo gde ćemo da ubeli svet sa tim znanjem, već prosto naučimo teoriju pa imamo praksu, pa imamo praktičnu primu, pa imamo gde da probamo, pa imamo i mogućnost kako da uz pomoć toga naučenog mi postanemo preduzetnici i živimo od onoga zašto smo se školovali. To je jako značajna spona generalno koja daje i dodatni podsticaj i studentima, daje na neki način i dodatni podsticaj kompanijama, zato što na neki način spoj kompanija sa studentima tokom prakse ili dok su još u procesu studiranja, na neki način regrutuje kadar kompanijama, do koga nije lako doći, dakle, generalno. Jasno. Što se tiče broja studenta, po nekim statistikama koje ja pratim, oblast IT-a ili ta tehnološka oblast generalno je jedna od najperspektivnijih u narednih nekoliko desetina godina, da kažem. Medicina će takođe biti tu negde, kako god. U pravu ste, dakle, studenti su nekada u vreme kad sam ja studirao dominantno završavali tehničke fakultete da bi radili u tim velikim kompanijama koje su postojale. Danas je situacija potpuno drugačija. Interesovanje, pre svega za IT sektor, je još veće možda čak i nego što je tada bilo. To je bukvalno oblast privrede i naučna oblast koja se jako, jako brzo razvija. Ovo što ste rekli, generalno, opstanak i postojanje kompanija, pre svega u Nišu, pričamo sad o regionu, je jako veliki podsticaj da i najbolji studenti koji završi sa najboljim ocenama ostaju u gradu. Ja ću dati primjer svoje kompanije. Dakle, dvoje doktoranata koji su gotovo pred kraj doktorskih studija su, jedan je i koosnivač kompanije, angažovani su tu, dvoje studenata su stipendisti kompanije, u kontaktima smo i sa drugim studentima koji mogu da rade svoju stručnu praksu ovde. Tako da mislim da to je jako dobar spoj generalno i za studentsku populaciju i za ljude koji će završiti fakultete, a ujedno i za kompanije da mogu praktično da dobiju kvalitetne kadrove sa kojima će kasnije raditi. Gospodine Radovanoviću, iskustvo i vaše kompanije, eto, i vi ste završili, je li tako, elektronski fakultet. Koje je vaše iskustvo sada sa ovako tehnološko-razvojnom kompanijom, pošto ste se razvili, vidim, deo ste i Naučno-tehnološkog parka Beograd i ovde ste u Nišu. Je li to zahvaljujući dobrom fakultetu i šansi da se to stečeno znanje primeni u praksi? Ja, da kažem, tvrdim da je Niški elektronski fakultet daje najbolje znanje koje se tiče, da kažem, i računarstva i telekomunikacija. Mislim, oni jedini elektronski, svi ostali su elektrotehnički. To je naravno kad izađemo iz Niša, kad prođemo na ISU, što bi rekli. Kad se vidim sa profesorima, ja dajem svoje sugestije šta bi moglo bolje, samo tako možemo da napredamo. Ja, da kažem, samo bih htio da se malo nadovežem u smislu kad pričamo o tome da smo, da kažem, jedno vreme mislili da smo mi tu, da kažem, da ljudi u gradu rade zato što je tržište rada takvo da su kod nas manje zarade, pa da kažem, neki strani investitori dolaze zbog toga. U IT-u imamo vrlo sličnu priču. Znači, mi smo kao tehnološka kompanija koja je 2003. krenula sa svojim proizvodom. Mi jednostavno nismo mogli da preživimo. Tako da smo se mi bavili nekim, sada popularno nazvanim outsourcingom. Znači, jeftinije smo prodavali svoje vreme nekim strancima da bi uopšte preživjeli i taj kapital uložili, da kažem, u razvoj tog sopstvenog proizvoda. I u tom smislu, da kažem,
to je jedna od putanja. Mi smo bili svesni toga i recimo ceo taj outsourcing deo sa tom svetskom ekonomskom krizom koja je bila 2008. krenula pa trajala par godina je bukvalno ubila taj deo sreća, pa smo imali ovaj drugi deo, pa smo, da kažem, sa svojim proizvodom preživeli i nastavili, da kažem, uspešno da radimo. Ali je ono što jeste razlika, znači vi sada, da kažem, u Nišu imate puno firmi koje se bave outsourcingom i kad vi pogledate taj izvoz, to su milijarde evra, znači to je više nego što, da kažem, izvozi Fiat iz Kragujevca, ili zato kažem da te udružene snage svih tih firmi su daleko veće nego što možda možemo da zamislimo. A ono što pravi razliku jeste što ćemo u naučno-tehnološkom parku imati samo firme koje imaju svoje proizvode. Znači, samo ono što je, da kažem, što stvara novu vrednost i što može eksponencijalno da raste. Znači, vi kad radite kao na tom tržištu globalnom, ja tako, pa dajete neke svoje usluge po nekoj nižoj ceni nego što bi bio neki programer u Americi, jel tako, to ima neku svoju cenu. Znači, možete tu svoju cenu da dižete samo do cene tog programera, nikad više. Kad imate svoj proizvod, koji ako se plasira globalno, znači tu nema, nebo je granica, znači nema, da kažem, stanki uopšte koliko će to sutra vrediti. Prvo, evo, za kraj ovog našeg razgovora, gospodine Ranđeloviću, i ova godina je nekako pokazala da će se i svet se promenio, i ekonomija se promenila, i tržišta, baza tržišta se menja nekako. U narednim godinama ćemo se sve više, i čitav svet, i mi kao deo sveta, jeli, bazirati upravo na informacionim tehnologijama, na tim nekim novim načinima poslovanja. Naravno, neće moći svi, i nikada to nije bilo, neće moći svi da se bave time, ali razvoj informacionih tehnologija doprineće razvoju grada, razvoj grada dovešće neke nove investitore koji će zaposliti ljude u nekim drugim branšama, sve je usko povezano, ali kako vi vidite naredni period kada je naučno-tehnološki park u pitanju i kada je uopšte ovo umrežavanje i poslovanje u pitanju o kojima govorimo večeras? Mi ćemo se kao naučno-tehnološki park potruditi da damo doprinos politici Vlade Republike Srbije, koja definitivno, evo i danas smo mogli da vidimo iz ekspozea premijerke, želi da budući razvoj Srbije bude zasnovan na inovacijama, ekonomiji zasnovanoj na znanju, na tehnološkom preduzetništvu, digitalizaciji društva i javne uprave. I mi se nadamo da ćemo u tim koracima koje će država, da kažem, preduzimati, dati doprinos da naš region i grad Niš imaju sa jedne strane značajan doprinos, s druge strane vidljivost svega onoga što se već radi. Pokušat ćemo da motivišemo što više mladih ljudi da probaju da uzmu svoju sudbinu u svoje ruke i da ne završavaju fakultete da bi se zaposlili kod nekog, nego da razmišljaju i o nekim svojim kompanijama koje mogu da rastu do, kako je Veljko rekao, da je nebo granica. Verujte da to bukvalno jeste tako. Mi se nadamo da ćemo u narednih nekoliko godina imati još nekoliko uspeha za koje će se čuti u tom svetu IT-a i inovacija koji će biti slični onome koji se desio sa personalno Nikolom Božinovićem i njegovim frejmom, da kažem da će imati više frejmova koji će se stvoriti u Nišu i regionu. Nadamo se da će i uloga naučno-tehnološkog parka sa jedne strane kroz podršku kompanijama i pojedincima biti korisna za društvo u smislu razvoja privrede, ali i da ćemo kroz povratni uticaj prema univerzitetu i prema javnoj upravi takođe pomoći da se stvore uslovi u kojima će te kompanije imati i bolje kadrove i spremnije za ono što nam se očekuje u narednom periodu, ali da ćemo pokušati da pomognemo gradu Nišu i ostalim lokalnim samoupravama u Srbiji da uhvati korak sa digitalizacijom javne uprave koju proklamuje vlada kao jedan od ključnih ciljeva i da kroz sve te aktivnosti pomognemo da grad Niš u narednom periodu bude viđen i prepoznat kao jedan grad u kome se razvijaju napredne tehnologije, zahvaljujući tome što se nekad razvijala
elektronska industrija. Gospoda, hvala vam puno što ste bili gosti televizije Belemi. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite uz nas. Prijatno večer.